Shark Fund. Kako je to izgledalo? Kad vi hoćete da pišete program, vi ok, da pišete ga na crta algoritam, a onda kad hoćete da ga probate, vi morate da uzmete ovakve kartice, je to 40-50 ih i onda ovako ručno da bušite. Jedinica je ovo izbušeno. Preskočeno je nula. I onda kad hoćete da pustite, imate jednu mašinu na kojoj morate da naravno zakašljate, njih je bilo ograničeno mnogo, to znam samo nekoliko, pa vi onda zakašljate termin, odete, pustite to i ako ima ne iđete na grešku, šta radite? Ponovo iz početka, vratite se, ponovo pušite kartice i tako dalje. Sad zamislite koji je to proces da vi napišete jedan program pa ga debakirate, pa neće, pa ko će. Znači, trebalo danima. A kažete ga sad kako to izgleda. Upalite kompjuter, otkucate, kažete klik, radi, ne radi, aha, super, izmenite klik. Znači, vaše vreme koje je potrebno da isprogramirate nešto se sa nekoliko dana svelo na nekoliko minuta. Čisto znate u kakvim privilegovanom vremenu živite.